Kalimera, Kalimera, Kalimera. Dobar dan i dobrodošli u novu avanturu kanala Hellas Heavens. Polako, ali sigurno osvajamo najlepšu teritoriju na starom kontinentu. A danas idemo na jedno od najegzotičnijih ostrva Egejskog mora. U prvom delu videa pogledajte kako smo stigli do Skijatosa. Ovo mora da je neka prolazna tačka na našem putu. Dok će u drugom delu biti nešto više o ovom popularnom ostrvu, kao i o najlepšim plažama na Skijatosu. Vežite pojaseve i krećemo. Avanturu započinjemo iz Jagodine, a ono što nas specifično očekuje ovog puta je da ćemo do Skijatosa putovati 2 dana. Plan je da večeras prespavamo u Paralija Katerini, pa da sutra rano ujutru nastavimo put ka Volusu, odakle će nas trajekt odvesti do Skijatosa. Ovo pre svega radimo kako ne bismo zakasnili na trajekt koji kreće u 7:40 ujutru iz Volosa, a koji smo uplatili pre više od mesec dana. Ali će nam, siguran sam, prijati i popodne u Paraliji, pa će ljubitelji ovog letovališta moći da vide ima li i nekih novina u Paraliji. Pred nama je očigledno jedan lep i sunčan dan, a vremenska prognoza kaže da će ovakvi lepi vremenski uslovi da nas prate za sve vreme ove naše avanture, što nas baš raduje. Trenutnu temperaturu mora u Grčkoj u svakom trenutku možete proveriti preko sajta seatemperature.info, a danas, 1. maja, temperatura mora na Skijatosu je 17,4 stepena, pa se unapred radujemo prvom ovogodišnjem kupanju. Reći će neki, to je baš hladno, i donekle se i slažem sa njima, jer i sam lično volim kad je temperatura vode nešto veća, ali znam i dosta onih koji vole da se kupaju u hladnijoj vodi. Koja je vaša idealna temperatura mora za kupanje? Da li smo se napokon otarasili velikih radova na autoputu E75 kroz Srbiju? Meni se čini da jesmo, jer evo od Jagodine do Preševa nismo naišli ni na jedne radove. Put je u odličnom stanju, pa očekujte da ćete ove godine do izlaska iz Srbije stići brzo i lako. Mi smo na nešto više od 5 km od graničnog prelaza Preševo, a ispred nas je jedina naplatna rampa na našoj putanji kroz Srbiju. Cene putarina se ni ove godine nisu menjale, a možete ih pre polaska na put proveriti na stranici www.putevi-srbije.rs, a postoji i aplikacija za mobilni telefon. Prošli put smo bili jedini na graničnom prelazu, pa se ovog puta nešto ranije pripremam u smislu dokumentacije. Pored pasoša, pripremio sam i saobraćajnu i vozačku dozvolu, ukoliko mi ih carinik bude tražio, a zeleni karton će mi sigurno trebati za makedonskog carinika. Iako već godinama najavljuju ukidanje zelenog kartona, evo i ove godine je neophodan i već godinama ga plaćamo 2000 dinara. A kupuje se u osiguravajućoj kući gde vam je prilikom registracije automobila auto osiguran. Bliži nam se granica, pa da vidimo kakve smo ovog sreće puta. Jer ko se lača mati, na granici se pati. Neverovatnih 2 sata i 3 minuta smo čekali na izlaz iz Srbije i ulazak u Makedoniju. Do sada ni u sezoni nismo čekali ovoliko. Tako da jedini savjet koji mogu da vam dam je izbegavajte 1. maj za datum odlaska u Grčku.
ovde na ulasku u Makedoniju resetujemo kilometražu zbog lakšeg praćenja i nastavljamo dalje. Žalio sam vam se prošli put na probleme koje sam imao sa tagom za naplatu putarine. I tako sam došao do zaključka da je potrebno da kupim novi tag. Novi tag sam u Srbiji nekoliko puta uspešno testirao, a ovo će mu biti vatreno krštenje u Makedoniji. U Makedoniji imate ukupno 5 naplatnih rampi u jednom pravcu, a putarine možete plaćati kešom, evrima i denarima, M-Card karticom koju smo mnogo puta hvalili, ali i našim tag uređajima kada ih povežete na sistem Open Balkan. Cene putarina možete da vidite u tabeli, kao i kilometre od ulaska u Makedoniju, gde da ih očekujete. A ja vam mogu reći da je problem bio u starom tag uređaju, jer mi ovaj novi radi besprekorno. Odmah iza druge naplatne rampe u Makedoniji je skretanje za čuveno jezero Mladost. A kako smo prošli put obećali da ćemo baš ovde napraviti prvu pauzu, mada je i ona na granici bila dosta dobra pauza, idemo tamo da vidimo kakvu kafu prave. Obećali smo prošli put da ćemo ovde napraviti prvu pauzu. I što se tiče blizine autoputa i celom ovom ambijentu, definitivno nismo pogrešili. Ovde će uživati sve generacije. Kako je gužva bila veoma velika zbog 1. maja, a svi stolovi rezervisani, ni ovog puta nismo isprobali kakvu kafu spremaju. Istim putem se vraćamo na autoput i nastavljamo put dalje. Kao što sam to već nekoliko puta napomenuo, put kroz Makedoniju je nekako svake godine pomalo bolji, ali svakako nije idealan i svakako je lošiji nego kroz Srbiju. Zadovoljava kriterijume da i na najlošijim deonicama možete da vozite preko 100 km na čas, tako da ćete i Makedoniju proći brzo i lako. Za razliku od prethodnih avantura, gorivo ćemo ovog puta dosipati na izlazu iz Makedonije. Što zbog toga da ovog puta prvu pauzu nismo pravili odmah po ulasku u Makedoniju, a više zbog toga što je Skijatos nešto dalje,
pa će nam biti potrebna i veća količina goriva kroz Grčku. 700-800 metara dalje, pred sam granični prelaz, imate i čuvenu Okta pumpu sa marketom, toaletom, pa čak i odličnim restoranom. Tako da pored ove Lukoil pumpe i ona ima sve naše preporuke, a vi izaberite gde vam više odgovara da dosipate gorivo. Ali to obavezno uradite u Makedoniji jer je u Grčkoj dosta skuplje. Kako je lepo putovati kolima van sezone. Lepo vreme, a nema gužve ni na putu, a pre svega ni na graničnim prelazima. I kilometri se sami tope. Sem sada, 1. maja, kada beležimo rekordna čekanja na granicama. 171 km kroz Makedoniju smo prošli za 2 sata i 29 minuta, uz onu dužu pauzu na jezeru Mladost. A na izlazak iz Makedonije i ulazak u Grčku smo potrošili ukupno 2 sata i 31 minut. Službenici na graničnim prelazima me više nikada neće vidjeti 1. maja. Kako smo na izlazu iz Makedonije napravili dugačku pauzu, po prvi put ovde na Evzoniju nećemo stajati ni na kratko. Znate iz prethodnih videa da je ovde odlično mesto za pauzu sa svim potrebnim sadržajima, ali kako nas do Paralije očekuje još oko 115 km, žurimo da što pre stignemo i što duže uživamo u najpopularnijem letovalištu nas Srba. Pored dužeg putovanja, jedan od razloga zašto naši turisti izbegavaju južna letovališta Grčke su i putarine. Na putu do Skijatosa, tačnije do Volosa, ih kroz Grčku ima ukupno 6 i u tu namenu spremite ukupno 14,6 evra u jednom pravcu. Postoje najave da će od početka juna plaćanje putarine biti omogućeno srpskim tag uređajima, ali za sada ih evo mi plaćamo kešom, iako u automobilu imamo tag uređaj. Nisam mogao da ne iskoristim ovo lepo vreme i ne stanem na kratko kod memorijalnog centra, kako bih snimio neke kadrove prelepe Makedonije. Na 61. kilometru od ulaska u Grčku veoma važna raskrsnica i prvo naše skretanje sa pravca. Pravo je Solun, Halkidiki, Kavala, Tasos, dok mi pratimo znake Atina i Katerini i skrećemo desno. A kilometar dalje se uključujemo u autoput Solun-Atina. A još 2 kilometra dalje i druga naplatna rampa kroz Grčku. Ovih prvih 70 km kroz Grčku put je u lošem stanju. Vozimo mi 90 do 100 km na čas, ali su neravnine i rupe konstantne. Na sreću, lošiji deo puta se završava nakon raskrsnice ispred nas, gde desno idu oni koji su se namerili da letuju na zapadnoj obali i Jonskom moru, Krf, Sivota, Parga, Levkada, i prate znak Kozani Verija, dok mi nastavljamo pravo, prateći znak Atina Katerini. Na 100 km od ulaska u Grčku jedna dobra prilika za odmor.
Benzinska pumpa Shell i Olympus Plaza su na oko 150 km od Volosa, ali kako ćemo mi večeras prespavati u Paraliji, samo prolazimo ovde kako bi vam pokazali jednu dobru priliku za pit stop. ...106,5 km od Evzonija ćemo upamtiti jer ćemo sutra od ove kilometraže nastaviti put, pošto će svi oni koji ne žele da prave pauzu ovde nastaviti pravo ka Volosu. A mi skrećemo desno, prateći znak Paralija Katerini, ali se držimo leve strane jer je prvo skretanje za Katerini. A nešto dalje, znak u žbunju kaže da je ovde desno Paralija. Nekoliko semafora i nešto više od 2 km odličnog puta dalje, znak koji kaže da na semaforu ispred nas idemo levo ka Paraliji. Ovo je bilo poslednje skretanje. Znak Ja volim Paraliju je 4 km ispred nas. Na samom ulazu u Paraliju, znak koji kaže da je Paralija pravo i za 400 do 500 metara ste na plaži, ali ćemo mi ovog puta da pratimo znak da je desno Olympic Beach i da vas provozamo 4 km do ovog takođe veoma popularnog letovališta naših turista. Nekoliko manjih skretanja imate, ali samo napredujte u desno i put će vas izvesti u pravac koji ide pored plaže i vodi direktno u Olympic Beach. Napravili smo neke snimke za potencijalni video o Olympic Beachu, pa nazad u Paraliju da se smestimo. Prvi deo ove naše avanture do Skijatosa je prošao odlično, sem one neverovatne gužve na granicama. A mi idemo da ostavimo stvari u smeštaj koji smo preko Bookinga rezervisali, a onda da malo prošetamo Paralijom i vidimo da li se nešto promenilo u odnosu na pre 2 godine kada smo poslednji put bili ovde. U Paraliji smo bili smešteni u Sunrise studijima, koji pored odlične cene imaju i odličan položaj, izuzetno ljubaznog domaćina, a i smeštaj je sasvim korektan. Prevazilazi cenu koju smo platili. Pre 2 godine smo u slično vreme bili gosti Paralije i taj video možete pogledati na kanalu, a link ka tom videu se nalazi i u opisu videa. U tom videu imate detalje i o mestu i o plaži, a sada ćemo neobavezno prošetati i ispratiti ima li šta interesantno što bi moglo da bude važno za one koji su Paraliju uplatili za letovanje 2025.
standardno za Paraliju da je gužva već početkom maja, a evo i nekih cena koje smo uspeli da snimimo.